Evo radi. I pozdrav svima ljudi, danas ćemo raditi, igrat ćemo Minecraft. Hajde, Adame. Igrat ćemo Minecraft. I da, dugo nisam snimao, iako sam izbacio onaj klip prije 4 nedelje povratak. Nešto mi je bilo ponovo u kvaru, ne znam, nije htjelo nešto da se snima. I izvinjavam se stvarno zbog toga. Evo sada pravimo povratak na YouTube. Povratak na YouTube Game Mode Survival. Difficulty easy, ne, prvu noć peaceful. Cheats, evo, gledajte, nije World Infinite, evo. Vladimir, daj mi da ti installiramo. I da, ljudi, igrat ćemo naravno i Skywars i mnogo stvari ćemo igrati, ali za početak najobičniji Minecraft. Sad čekajte, stopirat ću klip. I ljudi, vidite što ste čekali, morao sam bratu da instaliram ovu verziju. Znači, Mobizen, hvala ti, nije nešto htjelo prvo da radi sa Mobizenom. Vidite kako sam se nervirao, krenuo sam da se cepam, nije mi radio Mobizen, htio sam telefon da bacim u zid, ali evo sada, povratak je sada obezbeđen, idemo na YouTube, idemo, da. Sve u toku snimanja, majko moja. Ljudi, ste vidjeli to? Eto, ajde. Evo, bro, instaliraj ga, ljudi. Ne znate koliko sam srećan. Glupo je malo što moramo 5 minuta klip, ali bolje i 5 nego što kaže moj brat, 0, znači 0. Evo sada ćemo napraviti brzo osnovne stvari jer nemamo mnogo vremena, 5 minuta prolazi kao ništa. Samo 5, eto, možete da me zovete Noob. Kažite mi slobodno, Nube, pišite u komentari, Nube. Znači slobodno, molim vas, pišite mi da sam Noob. Stavljam blank mjesto ovog. Ma pišite mi da sam Noob do sutra, bar. Moramo da skupimo kamenje. 3 za pik. Evo ga moj brat. Usam. Sad će nam još usam. 3 za sekiru. Čekaj jedno, sad ću. 3 za ovaj. 3 za drugi pik. Evo ga iron, oh my god. 3 za drugu sekiru. I 2 puta, znači i 4 za mačeve. Nam sam neki to rutinu. I 2 za lopatu. Nak sam neko rutinu. To, ali me cepaj drvo. Nak sam rutinu. Cepaj drvo, okej, cepaj drvo. Povratak. 2 sorda, 2 lopate. 2 sekirice. I sam napravio 2 pika nisam. I 2 pikeksa, to je to. Ajde dođi da ti bacim, dođi. Dođi vamo. Dođi vamo. Znači, ljudi, izvinite što ćutim. Stvarno, čudno mi je, nisam dugo snimao. Molim vas, oprostite ako ovaj klip bude dosadan. Šta sam ti sve bacio? Nisam ti bacio sekiru. Znači, izvinjavam se, ali ako ovaj klip bude dosadan, stvarno, mnogo mi je čudno, ovo je jedna velika promjena. Velika promjena što se tiče mene. Jer ako iskreno, ako ćemo. Meni, ja
ako nešto naviknem se na to i onda ako to nešto ne radim dugo i posle određenog vremena ili neodređenog bilo kako, opet krenem da ga radim, to je prosto dosadno. 5 minuta je prošlo, izvinjavam se, kratka epizoda, šta da radim. Ograničenje mi je 5 minuta dok ne stignem do 100.000, do 100 subova. Vidimo se ljudi i do sljedećeg klipa, jedan veliki pozdrav za vas!